I odmah je poslala evropsku kuće. Napravila Lara od mene govnara. Oj, Vojvodo, alao vera, postao si babasera, kupiš govna iza kera. Naše kuće malo ponovo je sralo. Ko veliko daje i sere i laje. Stavljam crnu kesu, gledam govna desu, pa se kakac smeće u te crne vreće i baca u smeće.